9:28 je kod nas, u Njujorku je 3:28, ali je budan naš kolega i poznati glumac Dejan Jelača. Dejane, dobro jutro. Dobro jutro. Ja se nadam da se čujemo lepo. Čujemo se i odlično te vidimo i dobro nam došao. Izvini ako si morao malo da nas čekaš, ipak je kod tebe sada vrijeme za spavanje ili nije kod tebe? Pa jesem, vrijeme za spavanje odavno prošlo, ali subota i nedjelja vikend je, tako da sam slobodan, hvala Bogu da sam slobodan ovog vikenda, tako da ne radim ništa, tako da mogu da ostanem budan celo večer, tako da me sutra ništa ne očekuje, nešto važno i pretjerano. Ali moram evo naravno dobro jutro svima tamo i veliki pozdrav naravno i za vas u studiju, i za gledalce, i naravno za Crnu Goru, mislim, koje veliki pozdrav iz Njujorka, onako na samom početku. Hvala ti, Dejan, ali ajde da negdje krenemo. Evo, godina dana je od Bidenove administracije, od kako je izabran za predsjednika. Obično u toj nekoj prvoj godini se postavljaju ciljevi, nekima treba i malo više, jeli? Ali kako se ti kao građanin Njujorka, tamo živiš dugo i radiš, osjećaš ovih dana? Kakva je atmosfera u Njujorku, uopšte u Americi? Pa evo da, godinu dana je od vladavine Bajdena, pa mislim ono što je u stvari najveći problem jeste zaista ta borba protiv COVID-a koja se nastavlja i dalje, i to je onako bilo ko da je predsjednik sad ove države, mislim on se suočava zaista sa velikim problemima i to je ono što je veliki problem, a to je ekonomsko pitanje, to je dakle i dalje ta velika stopa nezaposlenosti i dalje taj problem, bez obzira koliko je ova nova varijanta COVID-a, Omikrona, mnogo laganija i lakša od prethodne, ali i dalje se sučeljava dakle, sa zdravstvenim sistemom koji je opterećen ovolikim brojem. I zaista ovi brojevi trenutno sada, potpuno, ovo je nestvarno. Nestvarno je da od početka pandemije vi imate, na primjer, u celoj Americi se beleže najveće stope zaraženosti. Imate najveću čak i smrtnost. Znači, nešto neverovatno se dešava. To je ono što u zavisnosti u kojem ste delu Amerike, ja sam u Njujorku, u gradu gde je negde, čini mi se, pobedio zdrav razum. Ja se uvek nekako pozivam na taj zdrav razum u tom smislu što su ljudi shvatili ozbiljnost opet ove situacije i shvatili su da su vakcine jedino rešenje da pobedimo ovo zlo svi zajedno. Mislim, to je onako, ja nisam neko ko onako propagira i koji pošto poto propagira te vakcine, ali se pokazalo zaista da nema drugog rešenja. I one ljudi koji su protiv toga, i ja razumem, ja imam ljude u porodici moje koje su i dalje protiv toga, ali moramo da shvatimo da nema drugog rešenja, zaista nema drugog rešenja, i to je između ostalo pokazuje New York. Mi imamo preko 80% vakcinisanih u državi New York i najmanje brojke su ovde i najmanje ovde se polako mi vraćamo tom normalnom životu u tom smislu što radimo. Radimo pod novim okolnostima i radimo po nekim novim pravilima i pod maskama smo ceo dan i tako dalje. Mislim, ovde maske prosto moraju da se nose svuda, gde god krenete su maske i to se poštuje i ta distanca koja se poštuje. Ali definitivno ovaj Omikron je onako zaista uneo uznemirenje, zaista i ne samo u Njujorku, nego u celoj Americi, u tom smislu što bez obzira na sve ono prethodno i bez obzira što su mnogi vakcinisani i tako dalje, i dalje se oboljevaju. Ono što jeste dobra stvar, da ti ljudi koji su vakcinisani i koji su oboleli, oni zaista gotovo nemaju neke jake simptome, to je ono pokvalno kao prehlada. Tako da u principu je, ja mislim, svuda negde tako da negde svi smo u toj borbi zaista i svi smo onako i nama je svim onako preko glave, jedva čekamo da se ovo završi zaista i da se vratimo nekako normalnim životima, da se grlimo, da se ljubimo i da zaista željan sam ljudi, mislim, zaista sam ono željan
mnogo ovo dugo traje. Mislim, to zaista traje, mnogo definitivno dugo traje. Ali evo, pomenuo si da se nekako, šta ćemo, navikavamo se, zapravo smo se već i navikli na taj neki novi režim života, navika, maske su tu, ali kako je to u tvojoj profesiji? Da li si konačno uspio da snimiš film o kome smo govorili negdje ranije? Kako to izgleda na setu? Je li komplikovanije? I otkri nam malo o kakvom filmu je riječ. Ne, naravno, ja sam završio taj film koji očekuje premijera, ali prije nego, evo, ja nešto trenutno snimam, radim jednu seriju argentinsku u New Yorku, to snimam u posljednjih mjeseci i pol dana. Pa interesantno, mislim, zaista, ja sam uvijek govorio kad je krenula COVID, ja sam zaista mislio kao da snimam film. Mislim, ono da puste New York, puste ulice, onako potpuno sve zatvoreno, kao onaj film ja sam legenda, onaj I'm Legend, ono što je igrao Will Smith, ali zaista je New York tako izgledao, ja imam fotografije takve da nigde žive duše na Times Square-u nema. Ali ovaj način rada je potpuno, mislim, ja sam, nevjerovatno, ja testiranje imam svaki dan. Mene testiraju svaki dan za posao. Znači ja pred snimanje, dan pred snimanje imam testiranje, kad dođem na snimanje imam testiranje, onda čekamo rezultate, e onda kad su rezultati svima pozitivni, e onda krenemo da snimamo i da radimo. Mislim, to je pod nekim novim okolnostima, novim uslovima koji prosto moramo da prihvatimo takvi kakvi su. A ovaj film je nov i to me očekuje u pitanju filma Dark Love ili ti tamna ljubav, kako bi ovaj preveli najbolje, jeste jedna interesantna akcijono thriller, jedna priča sa onako krimi elementima i tako dalje. Vrlo zanimljivo meni za igranje, zato što smo imali skoro 2-3 mjeseca smo pred početak snimanja imali probe, jer zahtjeva mnogo fizičkih aktivnosti, mnogo akcije i tako dalje. I to mi je bilo zanimljivo da radim ja. Ponovo igram jednog negativca, jednog tipa koji radi za državu i radi neke najstrašnije i najmračnije stvari za državu, za CIA i tako dalje, ali meni je to zanimljivo bilo. Ja uvek kažem, volim da igram sve što je drugačije od mene. Znači, sve što je nešto bliže mom karakteru i to mi je već ono, malo mi je dosadno to da igram. Ali ovo što je nešto potpuno uvrnuto, što je dijametralno, dakle, različito od mene, to stvarno uživam i onako čini mi se da mi je to izazov. Ja mislim da je za svakog glumca to najveći izazov. A ovaj film ne očekuje, najavili su premijeru krajem februara, nadam se da će proći i da će sve to biti onako u nekako normalnoj atmosferi što se tiče i ove cele situacije oko COVID-a. Tako da, eto, nadam se, radujem se, jedva čekam publika da vidi, ja uvek volim da publika, kako publika reaguje na to što smo uradili. Ja se nadam da jesmo uradili dobar posao, ali publika je ta koja daje zadnji i presudni onako utisak cijele priče. Tako, eto, uskoro će i moći da da taj svoj utisak. Već krajem februara, kako si najavio, možemo očekivati premijeru. E sad, kako su premijere, kad se premijera desi u svijetu, odnosno u Americi, mi je vrlo brzo imamo i kod nas. Tako da se nadam da ćemo film moći mi uskoro da gledamo. A kada ćemo tebe moći da vidimo uživo? Kada dolaziš na ovaj prostor? Nećeš verovati, ja sam spreman, imam i kartu i onda sam čekao, samo imam naravno još imam još jednu nedelju, desetak dana snimanja, čim završim snimanje toga, eto me, jedva čekam, nisam bio od 2019. nisam bio u Srbiji, nisam bio uopšte na našim prostorima. Im obećavam, moram da dođem, zato što dugo nisam bio u Crnoj Gori. I radujem se i obavezno se javljam kad dođemo u Podgoricu, tako da ako ništa drugo, vidjet ćemo se možda i u studiju ili možda popijemo kafu, to bi bilo divno, tako da radujem se, zaista dugo nisam bio i da vidim moje familije i prijatelje i jedva čekam. Da, to ti vjerujemo i nadamo se da će se taj plan obistiniti, uz veliku zahvalnost što si bio sa nama ovoga jutra u 3 kod tebe i koliko je ovo sad 37, kod nas je 9:37. Ostavljamo te da odmoriš i da spavaš i vidimo se uskoro, Dejane. Puno hvala i puno sreće. Hvala mnogo i naravno veliki pozdrav svima i čuvajte se, ljudi, to nam jedino preostaje. Hvala još jednom. Hvala i tebi i čuvaj se i ti, naravno. Dejan Jelača uživo je govorio za Rujnu zoru iz New Yorka.